はい、で、信じて。チャオ。ちょっと。Onaj auto jako lep. Onaj džip kao. Taj tu? Da. To što skreće. To je dobro.
kao glinjani. Nema ljubav, ili spravnom gusena baba. Evo viš. E, i taj čovek, a imaju. Ali nema puno. Kako da ti misliš da ideš? Ostani im tu pa će oni izaći. Ja ti izaš jedin pa ću otići svojim. Ajde. Može da tam. Evo ima slovno partije. Sad dotičeš. O! Vezivanje. O!